Bili smo kod gospodina Kneževića, on je imao celu svitu svojih pomoćnika i zamenika, razgovarali smo, mi smo izneli naše zahteve i naše modalitete kako bi to moglo da se odradi. Oni su izneli njihovo viđenje kako oni to mogu da odrade, pa sad na nama je da mi razgovaramo sa radnicima, oni će da donesu tamo, oni će da sednu da razgovaraju i oni, pa ćemo da vidimo koju će opciju oni da nam ponude kao rešenje. Pa ako nam ta opcija odgovara, mi ćemo da prihvatimo, ako ne, ne. Šta je konkretno vama ponuđeno u ovom trenutku? Pa ne mogu to sad da vam kažem, jer oni su nas zamolili da ne izlazimo u javnost, da bi to ostalo kao razmatranje tih opcija, da bi sutra izašli sa konkretnim ponudima. Sutra ako se ništa ne desi, ja ću sutra da vam kažem što su oni rekli, a ovako sad trenutno ne mogu. Ja se izvinjavam, ali stvarno ne mogu, ne želim da kršim dogovor sa ministrom. Razumemo vas u potpunosti, a kažete mi, bar možemo da kažemo da je načinjen neki korak napred i ko je sve bio prisutan sem predstavnika ministarstva? Bilo tu i poslovodstvo, rukovodstvo fabrike? Da, bili smo mi, naš troje iz štrajkačkog odbora, bio je gospodin direktor Čepanović. Pa pošteno da vam kažem, ne znam da li ima pomaka. Evo, verujte mi, sad iz ove perspektive ne znam da li ima pomaka. Znaćemo sutra, ali iz ove ne znam.